Pa šta sam snimio, bra? Ništa nisam. I pozdrav ljudi, posle ponovnog blagovanja i problema sa snimanjem, mi se vraćamo. Sada moramo da vidimo šta smo ovdje započeli. Zalagao nam je tablet bio. Sada posle i sada ćemo da skratimo da vi ne čekate. Idemo. Samo da zatvorim vrata. Ovo je jako. Da, mnogo jako. Prejak. Možda bi... Ne, gled kakve zidine ima. Možda ovog. Da, napadnemo ovog. Možeš li ovdje upati? Ovdje? Super. Da li sve postignu? I strelci će sve da pokrenu. Što oni stavili ovoga? Što oni stavili strelce? To mi je... Evo sad kreće. Ovo mu ne radi. O, brate, kako ću da ga sada umislim? Možda, drugari, ću i uspeti neki rat da uspijem. Možda neki rat i uspije. Super. Proradio mu. Ne! Ovi njegovi zvarba su mu donirali. Kakav smrad. Ne, svi da napadaju ove moje strelce. Ste glupo toliko, vi ste nam došli. Ne. Ja ne budem. Vidi kakvi su. Ma kamo, kako ovo su ko vizardi. Neće mi se za neke pare. Neke. Pišite dole u komentarima da li želite da mi pišite dole u komentarima da mi dalje snimamo Clash of Clans ili ti ga pojma nema. Ili ti ga izbrisati da instalirati. Te ljudi ne čekaju. Au, ovoj brate, gled kako dobre pare ima. Ovo, brate, ovog ćemo uništiti. Pa su i tu jednog. Gde, ovdje? Ne to, gde, ovdje, kod njih. I postoji ovih ovdje tu, ne znam. Te bombaši.
Što ne znam zidove? Viš kako se zlupio? Ima još neke ratne snage, ne? Uništit ćemo ga, drugari. To znači... Pobedu... Posle 100 godina i više napokon ja da pobedim. Misliš se sretno? I unišli su mi glavni deo kuće. Sada uzimamo. Samo ako mu neko nije dodobio. Ma možda i nije. U klanu? Do sad bi već izašao. Ne bi, to što bi bilo sujem. Sve jedno moj prijatelj. Sljedeća novosti, ovako počnem da rasti depeđu. Evo već 50%. 60% smo mi uspjeli. Sada moramo cijelo da mu pokorimo. Drugari i... Evo sad ćemo da mu uništimo i klan. Ne klan, nego kuću. Klan. Kako da kažem, skrovište. Za klanove kulu. Ali on to sve može da popravi. Da taj mene što se uništio tiče samo zbog para. Pa da uništio se ne drugi zbog para i da bude sve da je bogati. Iskreno stravčevi mi nisu bili potrebni. Ali bi brže pokupiti. Da, oni bi brže pokupili. Okej, evo sad smo drugari dobili i bonus. Pa uzmi bonus. Sad ćete vidjeti. Wow, okej, wow. Drugari, evo došao nam je i Dušan u sobu. Pa ćemo da vidimo šta će nam. Mislim da... Kako sati? Evo sad ćemo... I to bi bilo to, drugari, što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećem klipu i čao.